Evo tako se radi za ljude. Tačno pre 24 sata. Dakle, juče oko 12:15 bio sam ovde. Da naš sugrađanin, mada bilo još nekih mailova, prigovorio je da se ovde kraj ograde škole Mladost, da ima mnogo granja, da se teško prelazi. To je tokom popodneva i večeri. Ili večeri video Boban Tolić i jutros mi je samo javio da dođem ovde. Ljudi su već bili posekli ogradu. Evo sad ćemo da vidimo.